Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji su nam zadate dve ravni alfa i beta, potrebno je da nađemo ugao između njih. Da bismo to našli, potrebno je da koristimo formulu da je kosinus ugla nekog teta koji je između ove dve ravni je zapravo jednak apsolutnoj vrednosti skalarnog proizvoda između vektora ravni alfa i ravni beta kroz norma vektora alfa puta norma vektora beta. Dakle, ovdje vektor ravni alfa je n alfa sa koordinatama, gledate ove koordinate uz x, y i z, to će biti dakle 1, minus 1, 1 i koordinate vektora beta su minus 4, minus 2, 2. Dakle, ovo je vektor ravni beta. I sad nađemo za početak koliko je to, dakle, skalarni proizvod n alfa n beta. Dakle, množimo svaku komponentu sa svakom i dobijamo da je to jednako. Dakle, množite 1 puta minus 4, to je minus 4, množimo minus 1 puta minus 2, to je plus 2, i množimo 1 puta 2, to je 2, i dobijemo da je ovaj skalarni proizvod jednak nuli, i onda samo još da normiramo ove vektore, pa ćemo to da ubacimo u jednačinu, dakle norma od ovog vektora je koren iz 1, posmatamo ove komponente, prvo ih kvadriramo, sabiramo i taj zbir korenujemo, dakle koren iz 1 na kvadrat plus minus 1 pa na kvadrat i plus 1 na kvadrat. To je dalje jednako koren iz 1 na kvadrat je 1, minus 1 na kvadrat je 1 i 1 na kvadrat je 1, znači to je koren iz 3 i dobijemo da je norma ovog vektora ravni beta minus 4 na kvadrat plus minus 2 na kvadrat plus 2 na kvadrat, a to je dalje jednako koren iz 16 plus 4 plus 4, to je koren iz 24. I onda je kosinus teta jednak po formuli, znači ovo smo dobili da je jednako nuli, pa ćemo imati nula kroz, a dole imamo ovu normu vektora n alfa je koren iz 3, norma vektora n beta je koren iz 24, ali to je svakako jednako nuli. Nije ni bilo potrebe ovo da radimo, pošto se gore dobila u prvojocu nula, ali čisto sam hteo da uradimo da provežbamo formulu. Dakle, imamo da je kosinus teta jednako nuli, ali nama ne treba kosinus teta, nego nam treba koliko je teta, pa teta će biti jednako arkus kosinusu od nula stepeni, dakle, gdje je to zapravo kosinus jednak nuli. Mi znamo da se kosinus čita na x osi, ovdje je nula, on će biti jednak nuli kada je ugao 90 stepeni, odnosno pi pola, znači ovdje je pi pola, pa kada uzmemo i projektujemo na x osu pi pola, dobije se nula, znači teta će zapravo biti jednak uglu 90 stepeni, odnosno pi pola, i ovim smo odredili ugao između ove dve ravni, znači praktično one se seku pod pravim uglom, jedna ravan je normalna na drugu. To je to za sada, vidimo se u narednom videu, pozdrav!